Dobar dan, dame i gospodo, uvaženi gosti, predsjednici vlasti, gradski direktor, gospodine Bjeletiću, gospodine Petrošinoviću, Joksimoviću, Sonja Šuković, prijatelji biblioteke, hvala vam što ste sa nama danas. Dobrodošli na otvaranje izložbe sa podružnikom kroz knjigu, čiji autori su Aleksandar Radovanović, Sanja Živković i Natalija Zabirohina. Ova izložba predstavlja izbor ruskih ilustratora koji su stvarali u periodu od kraja 19. veka pa do danas i deo je prvog projekta Čarobni svet bajki, udruženje sunarodnika i prijatelja Rusije Svet, koji je sufinansiran od strane grada Kragujevca po konkursu za projekt kulture. Njome počinju dani ruske kulture koji se održavaju drugi put za redom uz pomoć i podršku naše biblioteke. Njihova tema ove godine su ruske ilustracije, gde će do 12. decembra publika na galeriji biblioteke, kao i na galeriji kuće Đure Jakšić i dečjeg odeljenja, moći da vidi niz ruskih filmova za decu i omladinu, kao i da bude deo različitih radionica. Manifestacija se završava zajedničkom konferencijom ustanova kulture iz Rusije, Belorusije i naše biblioteke. Sada bih iskoristio priliku i pozvao direktora naše biblioteke, gospodina Mirka Demića, da vas pozdravi i kaže uvodnu reč. Hvala. Podržimo jednu pauzu. Hvala kolega Miloše. Dame i gospod, dragi prijatelji, da vas sve na ime zahvaljujemo što ste ovde i po ovom nevremenu. Narodna biblioteka je uvek bila dobar domaćin kreativnim ljudima. Dakle, ovo nije naš program, ali ovaj program koji smo svestrano podržali iz više razloga. Jedan je što podržavamo višegodišnju nameru našeg grada da raspisuje konkurse i da svim kreativnim ljudima iz našeg grada da mogućnost da svoje ideje realizuju onako kako misle da treba. Druga stvar je što imamo ideja za izvoz, da tako kažem, dakle da imamo dve naše koleginice koje su imale ideju zajedno sa Natalijom i koje su želele da nas informišu o jednom fenomenu o kojem malo vodimo računa, to je ilustracija dečijih knjiga. Od Rusa možemo svašta naučiti, a svakako o onome kako izgledaju knjige, posebno knjige za decu, jer priznaćete, svi smo bili neka deca i znamo koliko su neke ilustracije, nekih priča, bajki, koliko su bile sugestivne i da smo te upravo bajke zauvek zapamtili zahvaljujući sjajnim ilustracijama. U tom smislu, upravo je ovo tema naših koleginica i saradnica da pokažu kako je ruska kultura, pre svega, kako ima dugu tradiciju ilustrovanja knjiga za decu i kako se od toga može napraviti jedna od mogućih priča. Zadovoljstvo je veće što smo mi upravo u poslednju godinu utrošili da bi stavili na noge ruski kurtak u našoj biblioteci i da postaje nova celina, organizaciona celina naše biblioteke koja počinje vrlo ozbiljno, koja već vrlo ozbiljno radi i sarađuje sa drugim ustanovama kako u zemlji, tako i u inostranstvu, pre svega mislim na Rusiju. Tako da je ovo se savršeno uklapa i u ovu priču o danima ruske kulture. Zato smo mi uvek ovde, uvek smo spremni za sve one koji u našem gradu, pogotovo ako su to naše kolege koje imaju ideja, koje umeju te ideje da realizuju i uvek smo dobri domaćini. Nadam se da će ova manifestacija Dan ruske kulture trajati dugo, a da će ova izložba, evo već imamo neko preliminarno obećanje, ovde koleginica direktor Narodne biblioteke Stevan Sremac iz Niša, koja je među prvima organizovala, odnosno formirala ruski kutak koji odlično radi, upravo će oni najverovatnije biti sledeća destinacija ove izložbe. Dakle, izložba će imati još više smisla, ne samo da se pohvalimo ovde u našem gradu sa jednom temom koja je univerzalna, nego da će upravo ta ideja da kruži, da ide kroz ruske kutke i ne samo kroz ruske kutke i da tim pokažemo da u našem gradu ima kreativnih mladih ljudi, ljudi koji znaju šta je važno i na što treba skrenuti pažnju. Zato mi je dodatno zadovoljstvo što smo danas domaćini i što će sledeće dve nedelje ova izložba ulepšavati našu galeriju i naš prostor. Hvala vam još jednom. Hvala, gospodine direktore.
A sada ću iskoristiti priliku i najaviti jednu od koautorki ove izložbe, gospođu Aleksandru Radovanović, koja će nas se ovom prilikom uključiti preko Zoom. Aleksandra, izvolite. Poštovanje svima. Žao mi je što danas nisam sa vama, ali važno je da su posredi srećne okolnosti. Formiranje Ruskog kutka za našu biblioteku, kao i za nas bibliotekare, predstavljalo je izazov na različitim nivoima. Počinjem od formiranja Ruskog kutka zato što se ideja o ovoj izložbi upravo rodila na samom početku bibliotečkog života svake knjige, to jest u odeljenju obrade, koje među nama bibliotekarima možda važi za jedno od najmanje kreativnih odeljenja. Posao svakog katalogizatora jeste formiranje lične karte svake knjige koja postaje deo bibliotečkog fonda, tako da uvodeći knjigu u COBIS sistem, mi u zapisima beležimo njene osnovne karakteristike, ime autora, broj strana, fizički opis, između ostalog, i to da li je knjiga ilustrovana ili ne. I za svakog od autora bilo kog segmenta u knjizi, u obavezi smo da sačinimo kratku biografiju. I upravo kada sam započela sa obradom knjiga za Ruski kutak, kako onih koje smo posjedovali u našem fondu strane knjige, tako i one koje su predstavljale zaista bogat poklon Ruskog doma, susrela sam se sa nizom ilustracija koje su krasile neke od najznačajnijih dela ruske književnosti za decu i za odrasle. I upravo, naravno, i sa brojnim ilustratorima koji su meni u tom trenutku zaista svi bili nepoznati. Naravno, morala sam i da istražujem njihove biografije i uopšte njihov rad, ilustratorski rad. Toliko me obuzela živopisnost svih tih ilustracija da sam u stvari poželela da ih svi vide. I tako sam zapravo došla na ideju da bi od svih tih ilustracija i svih tih ilustratora mogla da se sačini jedna zanimljiva izložba. Ideju sam bojažljivo podelila sa koleginicom Sanjom, koja je zaista oberučke prihvatila, a naravno Natalija Zavirohina se nametnula kao logičan treći član našeg tima u formiranju ove izložbe. Ne bih vas previše zadržavala, prepustila bih vas zaista prelepoj, bogatoj ilustratorskoj tradiciji ruske književnosti. Između ostalog, zahvalila bih se direktoru Mirku Demiću, koji je zaista bezrezervno podržao ovu našu ideju, a naravno i gradu Kragujevcu, koji je finansijski podržao formiranje ove izložbe, s obzirom na to da je izložba deo projekta koji je finansiran od strane grada. Uživajte! Hvala koleginici Aleksandri. A sada bih iskoristio priliku da najavim Sanju Živković. Uvažene dame i gospodo, gospodine Bjeletiću, gospodine Petrošinoviću, gospodine Joksimoviću, draga koleginice Sonja, dragi sugrađani, kolegi i prijatelji. Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim izložbu sa Udožnikom kroz knjigu, koja je, kao što ste u Aleksandrinom izlaganju čuli, rezultat timskog rada i želje da se našem narodu prikaže onaj deo ruske kulture koji se odnosi na ilustracije. Pred nama je bio težak zadatak da iz ilustrativne riznice odaberemo 17 ilustratora koji su ostavili značajan trag na ovom polju u periodu od kraja 19. veka pa do danas. Interesantno je i to da su svi oni povezani ne samo svojim bitisanjem u ruskom kutku naše biblioteke, već i činjenicom da je većina njih radila ilustracije knjiga za decu izdavačke kuće Dečija literatura, te bila zadužena za scenografiju i kostimografiju u različitim ruskim pozorištima, što je, sudeći po likovnim kritičarima, ostavilo traga i na njihovim delima. Na izložbanim panoima, poređenim hronološki od najstarijeg pa do najmlađeg, odnosno do onog koji je naš savremenik, mogu se videti radovi Konaševića, jednog od najpoznatijih ilustratora knjige za decu, koji je radio i na restauraciji Pavlovske palate.
Samohvalova, ilustratora kako tuđih, tako i svojih knjiga, tvorca brojnih scenografija i slikarskih dela. Kočergina, na čiji rad je značajno uticalo učešće u otačvinskom ratu, što se može videti po tematskom odabiru knjiga koji je krasa njegova dela, posle čega se u potpunosti posvetio radu na ilustraciji dečijih knjiga. Mavrine, koja je bila članica umetničke grupe 13. Lapteva, koji je ilustrovao i sopstvene knjige namenjene najmlađima. Kibrika, poreklom Jevrejna, najpoznatijeg po grafikama posvećenim Leninu. Šmarinova i Verejskog, poznatih po izuzetnim ilustracijama knjiga Dostojevskog i Tolstoja. Iljinskog, koji u najvećoj meri ilustrovao avanturističke romane Daniela Defoa, Stevensona, Coopera. Kuznjecova, čiji mozaici i murali krase javne zgrade u Ufi. Duvidova, posebno interesantnog jer je bio ruski usvojenik iz Španije, a njegova obsesija bilo je slikanje životinja, koje i u ilustracijama zauzimaju vodeće mesto. Birjukova, koji je svoj ilustratorski rad posvetio izdanjima malo prepomenute izdavačke kuće Dečja literatura. Voljskog, poznatog i po zanimljivo osmišljenim kostimima i pozorišnim scenografijama. Gavđajeva, autora preko 500 ilustracija za decu. Rebinderove, čiji radovi obiluju pejzažima i slikama sela Luščino i koja, iako spada u red savremenih ilustratora, paletom i mekoćom poteza možda najviše podseća na Konaševića. Britvina, ilustratora jedne od najpoznatijih knjiga za decu, Bajka Carević Golubnik i dobitnika Solženjicinove nagrade za izuzetan kvalitet i izražene ilustracije bajki i mitova sveta. Cilj ove izložbe bio je da prikaže raznolikost, bogatstvo i kvalitet ruskih ilustracija, kao i osobenosti njihovih tvoraca, te i da otvori put za dalje istraživanje na ovom polju. Na kraju, ostaje mi da se zahvalim gradu koji je sufinansirao projekat Čudesni svet bajki, čiji deo je ova izložba, direktoru biblioteke Mirku Demiću na svoj podršci i pomoći da ideju realizujemo, kolegama, zatim Natali Zavirohinoj, čije udruženje je i nosilac malo prepomenutog projekta, a pre svega Aleksandri, koja je jedan od glavnih krivaca za ulazak u ovaj čarobni svet ilustracija i definitivno jedan od najboljih saradnika. Zahvaljujem se takođe i svima vama koji ste, uprkos različitim mogućnostima za izgovor, danas došli ovde da podržite našu ideju. S obzirom na to da naš uski kutak i cijela ova naša priča ima podršku različitih udruženja, ne samo na teritoriji Srbije, već i na teritoriji Rusije, ja bih zamolila sada Nataliju Zavirohinu da pročita pismo koje nam je stiglo, a ja ću kasnije pročitati njegov predmet. Dobar dan, dragi prijatelji. Hoću u prvo ime da zahvalim grad Kragujevac, prisutnih ovde član gradskog veća po kulture Milena Biletića i predsednika Skupštine grada Miroslava Petrošinovića za podršku ovog projekta koji je mnogo značajan za nas. I hoću da zahvalim svih organizatora, svih kto pomagao u tom projektu i svakog ko je došao ovde. Naše okruženje postoje 4 godine ovde u Kragujevcu i samo zahvaljujući vašoj podrške, vašoj interesovanja prema Rusiji, druženje može da ostvara ove manifestacije. I ne samo mi to mnogo poštujemo, poštuju i te koje žive u Rusiji. I sad skoro Miroslav Petrošinović bio u gradu Rostov-na-Donu u Rusiji. I deputat gospodarstva, sad moram da pređem na ruski, deputat gospodarstvenoj dumi Федерального собрания Российской Федерации, председатель комиссии по вопросам патриотического и духовно-нравственного воспитания детей и молодежи Совета при президенте Российской Федерации по межнациональным отношениям, первый заместитель председателя Комитета Государственной Думы по делам Содружества независимых государств и в российской интеграции и связям с соотечественниками Виктор Петрович Водолацкий прислал нам это приветственное письмо. Сами после допрежения.
приветствую организаторов и участников мероприятий, проводимых в рамках организованных Дней русской культуры в Кравовице. Тема глобальности русской культуры, формирование дружбы, единства и согласия в социальной сфере детей и молодежи играет ключевую роль. Понимая это, нужно формировать личности молодежи разных стран мира через социокультурные, литературно-языковые и духовно-нравственные ценности. Дружба России и Сербии длится уже много веков. Наши культуры всегда были близки друг к другу, а исторические судьбы переплетались. Поэтому неудивительно, что за последние 20 лет Россия и Сербия стали надежными партнерами. В сотрудничестве всегда ценно взаимодействие культур и традиций дружественных народов. Мероприятия, организованные вами, демонстрируют нерушимую дружбу. Программа показа отечественных фильмов и мультфильмов, предназначенная для показа сербскому народу, впечатляет. Благодарю организаторов за проявленный интерес к русской культуре и поддержку столь значимого события и представления замечательных площадок для столь масштабного мероприятия. Друзья, давайте бережно хранить наши удивительные языки, нашу культуру. Это то, что нас всех объединяет, несмотря на расстояние. Всем желаю здоровья, новых познаний и незабываемых впечатлений. Poštovani organizatori i učesnici Dana ruske kulture, tema globalnosti ruske kulture u formiranju prijateljstva, jedinstva i harmonije u društvenoj sferi dece i mladih igra ključnu ulogu. Uviđajući ovo, neophodno je oblikovati ličnosti mladih ljudi iz različitih zemalja sveta kroz sociokulturne, književno-jezičke i duhovno-moralne vrednosti. Prijateljstvo između Rusije i Srbije traje mnogo vekova. Naše kulture uvek su bile bliske jedna drugoj, a istorijske sudbine su se prepletale. Stoga ne čudi što su Rusija i Srbija u proteklih 20 godina postale pouzdani partneri. U saradnji interakcija kultura i tradicija prijateljskih naroda je uvek dragocena. Manifestacije koje organizujete pokazuju neraskidivo prijateljstvo, a impresivan je i program prikazivanja domaćih filmova i crtanih filmova namenjenih srpskoj deci. Hvala organizatorima na pokazivanju interesovanja za rusku kulturu i podršku tako značajnom događaju i pružanje divne platforme za isti. Prijatelji, negujmo naše neverovatne jezike, našu kulturu. To je ono što nas sve spaja, uprkos udaljenostima. Želim svima zdravlje, nova znanja i nezaboravne utiske. S poštovanjem, Voda Lacki, prvi zamenik predsednika Komiteta Državne dume za zajednicu nezavisnih država, evroazijske integracije i odnose sa sunarodnicima. Još jedno obraćenje. Rukovodilac međunarodnog projekata, kulturno-prosvetiteljskog projekata Sinergija talentov, Olga Zvonareva iz Ростова-на-Дону. Уважаемые участники и организаторы, рада приветствовать вас в Дни русской культуры в Крагуевице. Очень важно воспитывать сегодняшнюю молодежь посредством сохранения культурного кода нации своего народа и народов, дружественных к нему. Знания русской культуры помогут понять традиции русского народа. Поэтому популяризация русской культуры создает определенный потенциал в развитии международного сотрудничества. Русских и сербов объединяет очень многое. Прежде всего, стоит назвать общеславянские корни, близость языков и культур, переплетение исторических судеб и, конечно, общая православная вера. Дружба между Россией и Сербией является примером для всего мира, и мероприятие, которое стартует сегодня, является показателем дружественных отношений, ведь его задача состоит в знакомстве с русскими фильмами и мультфильмами сербского народа. От лица участников движения «Синергия талантов» благодарю организации, которые оказали финансовую поддержку ежедневным мероприятиям, запланированных в течение недели. Уверена, благодаря такому культурному марафону сформируется незыблемый фундамент дружбы, единства, согласия между нашими народами. Всем желаю приятных просмотров, положительных эмоций и хорошего настроения. Poštovani učesnici i organizatori,
Drago mi je što mogu da vam poželim dobrodošlicu na Dane ruske kulture u Kragujevcu. Veoma je važno vaspitavati današnju omladinu kroz očuvanje kulture svog naroda, ali i onih njemu prijateljskih. Poznavanje ruske kulture pomoći će vam da razumete tradiciju ruskog naroda. Stoga, popularizacija ruske kulture stvara određeni potencijal u razvoju međunarodne saradnje. Rusi i Srbi imaju mnogo toga zajedničkog. Pre svega, vredi pomenuti zajedničke slovenske korene, blizinu jezika i kultura, preplitanje istorijskih sudbina i, naravno, zajedničku pravoslavnu veru. Prijateljstvo Rusije i Srbije primer je celom svetu, a događaj koji danas počinje primer je i pokazatelj prijateljskih odnosa, s obzirom na to da je njegov zadatak upoznavanje sa ruskom kinematografijom za decu i omladinu. U ime učesnika pokreta Sinergija talenata želim da se zahvalim svima koji su pružili finansijsku podršku događajima planiranim tokom nedelje. Sigurna sam da će se zahvaljujući ovakvom kulturnom maratonu stvoriti nepokolebljivi temelji prijateljstva, jedinstva i sloge među našim narodima. Želim svima prijatna gledanja, pozitivne emocije i dobro raspoloženje. S poštovanjem, načelnik Sinergije talenata Olga Zvonareva. Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gosti, evo za kraj završit ćemo jednu pesmu. Tradicionalnu pesmu Podolskovske večeri izvodi Aleksandar Jokić. Hvala vam još jednom što ste bili i uživajte u izložbi. Želim još jedan put da vam se zahvalim i da vas podsjetim da ova izložba, dakle, je samo jedan deo Dana ruske kulture. Možete ostale sadržaje pratiti ne samo na našoj galeriji, nego i na galeriji Kući Đure Jakšića, kao i u dečijem odeljenju.
gde će biti organizovane radionice i projekcije bezpomrtnih filmova za decu i omladinu. Hvala vam i oglašavamo ovu izložbu otvorenu.